Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate još jedan podcast Zdrav životni vodič sa Danijelom Davidov-Kesar. A velika je zadovoljstvo što danas u emisiji imamo divne goste, imamo dvoje gostiju, tačnije, i oni su dokaz upravo da u životu sve moguće i da se nekako ne treba prepustiti nekoj sudbini, već raditi na sebi i biti pravi primer drugima. Ona je paratekvondiskinja, slikarka i influencerka i imala je u početku na svom, da kažem, početnom životnom putu da je rođena bez ruku i da je postala na društvenim mrežama pod imenom poznata kao devojka sa krilima, ali upravo to je nije ni malo sprečilo da živi sasvim normalnim životom. Odrasla je u domu Kolevka u Subotici, kasnije je živela sa roditeljima u Bačkoj Palanci i 2015. godine preselila se u Novi Sad zbog studiranja na Akademiji umetnosti. Učila je da piše nogama, hranila se nogama, slikala je nogama, nikada nije odustajala od svojih snova i ono što je najvažnije, našla je svoju srodnu dušu jer upravo njen suprug Marko joj u svemu tome pomaže i njihov svakodnevni život prate milione ljudi. Oni su Dejana Bačko i Marko Nežić. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Dobar dan. Zadovoljstvo je, kažem, što mogu da vas ugostim u našem podcastu. Stvarno pratim sve ono što vi radite i kao što sam rekla na početku, pravi ste primer drugim ljudima. Hvala. Drago nam je zbog toga. I potpuno ste opušteni, to je ono što je najvažnije. Mislim da to ljudi i prepoznaju negde u vama, da vide neke svetle primere, što bi se reklo. Meni se upravo i tvoja, Dejana, negde izjava dopala kada si prilikom nekog intervjua rekla da nikada ne treba odustati od svojih ciljeva i da ne smemo da dozvolimo da svet promeni naš osmeh, nego da naš osmeh treba da bude neki primer da promenimo svet. Ali tako? Tako je. Yes. I koliko ti je to bilo značajno da shvatiš koliko je to važno? Pa važno mi jer posle svakog pada vi morate da ustanete i da idete dalje. Mislim, to, i ako padnete, to nema nikakve veze sad da je to nešto loše ili da ste manje vredni ili da odustanete, gurate napred. Idete dalje i sa osmehom. Ja stalno imam ovde neke i kolege i prijatelji pa kad me pitaju pa kako možeš da budeš nasmijana stalno? Ja kažem pa šta da radim, da se prepustim, da plačem svaki dan. Mislim da je to najvažnije, da nekako upravo sa osmehom treba ići kroz život. Zar ne? To je nekako, evo, to je ono što je i tvoja deviza i što mi je baš značajno. Kao devojčica si upravo sanjala da budeš umetnica i nekako san ti se polako ostvario jer nisi odustajala od svojih snova kao što si rekla i veliki si borac. Tako je, pa kao malo, mislim, ja sam govorila da možda mi je Bog oduzeo ruke, ali mi dao taj jedan talent, a to je slikarstvo i stvarno sam se tome i posvetila sada. I to me nekako ispunjava i to je neka prva moja ljubav. I koliko recimo dnevno posvetiš vremena slikanju? Moraš svaki dan da slikaš ili to nešto ne moram Marko? Mislim, ništa se ne mora u životu, ali pa sve zavisi kakvog sam raspoloženja. Ali uglavnom iskoristim to vreme kada je Lara u vrtiću, pa onda da slikam. Da. A Marko, kako ste se vas dvoje upoznali? Ajde možda od toga da krenemo. Može, da. Ja sam pre svega hvala što si nas ugostila i čast nam je da se nađemo među tvojim gostima koji su stvarno fenomenalni. Upoznali smo se tako što sam ja inače savjetnik za ishranu i pravio sam pre 8 godina, 9 jednu edukaciju na kojoj se pojavila Dejana. I tad sam u stvari prvi put i čuo za nju, prvi put sam je video, da stvar bude još čudnija, prvi put sam se i susreo sa bilo kojom osobom sa invaliditetom u tom trenutku i u startu mi je to bilo malo čudno, ali svidio mi se njen stav, kako ona priča, kako reaguje na neke situacije i sve ostalo i eto, to je bio neki naš prvi susret. I kasnije ste se nekako ponovo videli, jel tako? I onda se rodila, da kažem, jedna velika ljubav među vama. Da. Nismo se tada odmah počeli zabavljati, nego posle par godina. Jednom smo se sreli slučajno za Novu godinu i tako je sve počelo. Divno. I upravo, kao što smo rekli na početku, imate predivnu devojčicu Laru. Kako se usklađujete upravo u tom nekom svakodnevnom životu? Pa, hoćeš ti... Jer sve jedno. Može prvo, evo Dejana, neki svoje neko viđenje, onda Marko svoje. Pa evo, kako izgleda jedan naš dan, mislim, Lara ide u vrtić, budimo se, iako ja ne volim da se budim rano, ali probudim se naravno, Lara nas prva probudi, budi se rano,
ali spremamo se za vrtić, Marko je odvede u vrtić, ode na trening, ja tamo iskoristim tu priliku da slikam dok je ona u vrtiću, pa odemo po nju, pa onda isplaniramo šta ćemo, kako ćemo, gde ćemo sa njom, sad s obzirom da su topli dani, uvek pobegnemo negde, da li to bio shopping centar ili igraonice negde pod klimu, što bi rekli. Da. Marko? Pa tako kao što je rekla, samo što ne ode uvek ona odmah da slika, nego nekad odspava do 10-11, pa onda počne slikarstvo. Ali uglavnom je tako, eto, sad tokom toplih dana ili budemo gore u kući kod mojih roditelja malo ili negde pobegnemo, trudimo se što više dok smo tu sa Larom da budemo tu, koristimo i trenutke kad ode kod babe, da mi imamo vremena za sebe i tako dalje. Koliko je važno da budete jedno drugom podrška u svemu? Pa jako. Mislim, nekad partneri onako budu, mislim, ljudi su i umorni i teško je vreme i naporno i sve ostalo i onda se onako prepiru, a mi uvek gledamo nekako da dopunimo baterije jednim drugima. Kad ja vidim da je njoj recimo nešto teže ili da joj nije baš neki dan, onda ja više preuzmem kad ja želim da odmorim, ja njoj to kažem i tako se na neki način menjam. Dopunjavate se, to je ono što je najvažnije. Dena, milioni ljudi su gledali, ja mislim, taj snimak kako preslačiš bebu. Da li te to iznenadilo kad si videla koliko je to nekad odjednom nastala neka euforija posle tog snimka? Pa pre svega mi je drago, a naravno da mi je iznenadilo da toliko pregleda i što nas i dan danas ljudi prate i što su oduševljeni pre svega i našom energijom i cijela naša porodica, tako da kažem. Ali da, mislim, Laru preslačim, to mi je najmanji problem, ali na primjer, meni malo treba duže vremena da je i presvučem i obučem, dok na primjer Marku to za par minuta otprilike završi sve. I kad si postala svetski prvak u paratekvondou, mnogi su tada videli neki uzor u tebi i da li si primetila da je, da kažem, veliki broj osoba sa invaliditetom počeo da ti se javlja i da ti upravo to govori, da si im postala neka vrsta uzora? Pa drago mi je zbog toga i ja isto volim da vidim isto nekog sportistu koji je isto osoba sa invaliditetom da je uspešan. Eto, u paratekvondu ima jedna Danijela, ona je stvarno žena, ja ne znam, veliki borac, ona nema ni šake ni stopala, isto je trenirala sa mnom i stvarno ima niz medalja. Znači ima još sportista, odnosno tvojih kolega, da kažem, koji su sa tobom trenirali, koji su uzori. Mislim, nije samo i u paratekvondu, ima i u drugim sportovima, ali da kažem, eto, kao osoba s invaliditetom ima i Borislava Beba Ranković, ona je Teniserka, jeste, znam, da. Ona je isto uspešna, tako pa da ima. Jedno vreme isto trenirala streličarstvo, da. I recimo prvak u streličarstvu je isto dečko koji gađa nogama. Met, da. On isto gađa nogama, da on duže od mene gađa, ali da. Šta ti je lepši sport? Čime si više volala? Jednostavno više tekvondo. Tekvondo, da. Jer ipak u streličarstvu trebate da imate i fokus i koncentraciju i stvarno dosta vremena i ulaganja u taj sport. Koliko je teško vežbati, odnosno kad se pripremaš, odnosno kad si se pripremala za neko takmičenje? To su sati pretpostavljena treninga. Pa da, sati treniranja. Tu je, na primjer, neko takmičenje dolazi, tu se baš 3 puta nedeljno ideš na kardio, posle teretana možda nekad bude prepodnevnim časovima, ali uglavnom se tu priprema baš. Bude hardcore, što bi rekli. Da. Teško je pratiti neke sportiste, Marko, u svakodnevnom životu. Jeste. Pogotovo za streličarstvo, to je bilo izazovno dosta, jer trenirala je na tvrđavi, mi smo živjeli blizu železničke stanice i onda svaki put kad ideš na trening trebaš krenuti sat vremena ranije da se teren postavi, pa posle da se vratiš i tako dalje. Da, oduzima vreme, ali... To je posebno to dok odeš, dok se vratiš, pa što kažeš ti, dok se postavi nešto, dok se sve sredi, ali eto, bitno je znači da postoje uzori i upravo i u ovim sportovima i da upravo stalno govorim to, da jednostavno moramo jedni drugima da pomažemo i da vidimo neko svetlo na kraju tunela u svemu. Ja mislim da je to možda i veoma važno. Dejana, ajde da kažemo kako si odlučila zapravo da se baviš sportom i koliko je tu odricanja bilo zapravo potrebno na samom startu?
Pa ja sam krenula da se bavim sportom da bih ojačala noge, jer sam ja tad krenula da studiram akademiju u Novom Sadu i jedan deo akademije je u centru Novog Sada, a drugi deo akademije je na Petrovaradinskoj tvrđavi. I sad tamo imate slikarstvo, taj predmet i sad svaki dan trebate da se penjete gore i da menjate autobus. Ja sam tad putovala iz Bačke Palanke za Novi Sad, znači menjala sam 2 autobusa, sve u svemu. Htela sam jednostavno da ojačam noge zato što sam bila baš slaba i trebalo mi je to. I tad je bio aktualan Facebook, nije bio toliko Instagram i ja sam htela da istražim neki klub u Novom Sadu, da krenem nešto da treniram. I naišla sam na taj klub Gitros, taekwondo klub Gitros, i videla sam uglavnom fotografije gde su deca. I ja sam mislila to je uzrastovana mala deca, da ne može preko 20 godina. I ja sam poslala tu poruku na Facebooku, međutim, ja sam nešto, nisam se više vraćala ni na taj profil, niti sam bila na Facebooku toliko aktivna, međutim, to je prošlo dosta vremena i umeđu vremenu se meni trener javlja iz tog kluba i zove me i predstavlja se, ja sam Aleksandar Andrevski, trener taekwondo kluba Gitrosa, zanima me kao da li bih htjela da probaš taekwondo, i ja sam rekla što da ne, volila bih da probam da vidim kako je i ja sam došla na prvi taj probni trening i meni se to sve svidalo i rekao ajde da počnem da treniram pa da vidim kako i šta dalje. Tako da se to meni svidalo i tako je krenula u stvari ta priča sa taekwondom i sa osvajanjem tih prvih medalja. I našla si negde sebe u tome, što je najvažnije. Jesam, mislim, naravno. Kad si probala i tenis da treniraš? Da, i tenis sam probala. Kako je izgledalo trenirati? Da. Vjerovatno smiješno. Skakala sam na jednoj nozi, mislim da desnoj nozi, pošto uglavnom sve radim levom nogom i s obzirom da je meni stvarno veliki uzor Novak Đoković i htjela sam da se oprobam i u tenisu, iako sam stvarno vidjela da je nemoguće, odustala sam naravno, ali da, bio je teren i ja sam uzela reket u levu nogu, a na desnoj sam skakala, tako skakutala i kao, dobro, okej, odustaću sad stvarno. Nije ipak tenis za mene, bolje da se vrati taekwondo, da. Tu je taekwondo, tu je streličarstvo, ipak to su sportovi za mene. Marko, bavite se takozvanim influence marketingom, to je sad nešto što je, da kažem, posljednjih godina aktuelno, da. I vodiš i klijente kroz specijalne, evo ti si napomenuo na početku program ishrane. Koliko je to težak posao? Znaš zašto to pitam? Zato što često kažu, ma dobro, šta, to može da radi svako. Nije baš tako. Pa evo, prvo ljudi kažu da njima je to sve lako, ja kažem ajde napravite vi sebe video 1 minut, 2 da pričate pa okačite na Instagram, ništa drugo, znači pa vidjet ćete koliko je lako. Bude to, Dejana baš nije toliko prišljiva, ja sam nekako zbog tog posla i trudio sam se da se uvek probijem i na mrežama i da me ljudi primete i onda nekako mi je bilo lakše da se izražavam na mrežama. Dok recimo Dejana nije toliko prišljiva, ona više voli da pokaže kako se šta radi, što manje priča i da pokaže nekim svojim rezultatima. Znači snimak bez tona, što bi se rekla. Da, snimak sa muzikom. Kao Mr. Bean. I onda bude tu izazovno kad se dobije brief za nekog klijenta šta treba da se snimi, šta treba da se predstavi, iako su to neki brendovi koji su nama dragi, koje poznajemo dobro i volimo i zaista koristimo, opet treba tu preneti neku poruku i onda snimiti prvi put, drugi put, montirati te kadrove, ima tu onako solidno posla. Ne mogu da kažem da je teško, ali nije baš ni jednostavno. Ali se pridržavaju klijenti kad im kažeš program ishrane takav i takav, pošto je ono što im kažeš? Pa pošto je Dejana prvo da pitamo? Kako? Dejana? Pa evo, kad smo se mi počeli zabavljati, imala je 35 kg, sad ima 39,5, tako da svake godine po kilo. Tako da dobro je. Da. I ima interesovanja, se javljaju ljudi sa željom da je nešto žele da promene, da kažem. Pa ima, uvek ljudi žele nešto da promene. Uvek. Mislim, i bilo i bit će. Da, znači nije baš sasvim lako baviti se upravo ovom vrstom marketinga. Pa ne mogu da kažem da je teško, ali nije ni lako, nešto onako između. Zanimljivo je. Da. Ajde da kažemo možda i to, Marko, šta Dejana ne može sama da uradi, gde si ti potreban? Pa ne može da zakopča recimo dugme na farmericama, to svakako. Znači kada oblači farmeric ili nešto što je, takođe kad oblači nešto što je dosta uzano, neke uzane helanke ili shorts, treba joj svakako pomoć. Šta još ne može?
Kosa. Ne može da veže kosu, eto, to mi pada na pamet. I da vežem pertle. To Ne mi sad može da palo na veže pamet. pertle, evo, to smo jutro zavezali zajedno. I tako neke sitne stvari uglavnom. Da, ali većinu drugih stvari može. Čak je imala jedan video koji sam ja gledala kad si upravo oblačila farmerke da pokažeš kako uz pomoć stolice, ali tako, da si uspevala. Teži je način, da, ali mogu da obučam farmerice, ali svako je lakše kad neko zakoča. Da, ali fascinantno je da zaista sve drugo možeš da uradiš. Da si se toliko osposobila i da su ti toliko jake te noge koje si vežbala, da. Ja da kažem, sada, moje noge su zlatne. Upravo to, znači noge su sve i sve i bez njih ništa, što bi se reklo. I koliko je bilo teško kad si slomila nogu, to je bilo verovatno jedan težak period, evo Marko se smeje, verovatno je bilo... Ajde ti. Reci. Dobro, ajde. Tada smo mi živjeli kod njegovih u kući i mi smo bili gore na spratu i to su bile te neke stepenice gde svaki dan se penješ gore, dole i sve u svemu ja sam se nekako penjala gore. Šta sam ja tu radila? Stvarno ne znam, ali sam se nekako okliznula i udarila sam direkt koleno od ivice stepenika i ja sam mislila, to će mene proći, nije meni ništa. I ja sutradan mi motiče mi kolena, reko obloge da stavljam, bilo šta. I međutim, ja nisam mogla ni da šetam nešto i na kraju smo otišli na urgentni. Ja sam išla sa Markovom mamom, pošto tad nešto Marko nije ni bio, to negde si bio. I sve o svemu, mi smo tamo došli na urgentni i kad su me stavili u kolica, ja kažem njima, sad sam prava ona osoba s invaliditetom u kolicima, rekao da se i ja to nađem isto, mislim, našalila sam se, ali nije mi bilo svejedno kad mi je došao i rekao doktor, kao nećeš moći sad ništa levom nogom, a ja uglavnom sve radim levom nogom, kao nećeš moći ništa da radiš 3 meseca, koliko je već rekao, slomljeno ti je čašica, šta već. Da se na kraju ispostavila, mislim, oni su mene umotali u taj kao neki gips, šta već, da se ispostavilo na kraju da meni nije ništa. Nije uopšte bio prelom u pitanju, ne? Nije bilo polomljeno, nije bilo polomljeno, nekoliko snimanja i onda je čovek skinuo da snimi i rekao mislim, da je okej. par dana je bilo, znači Mnogo je kraće trajao oporavak. Nije to 3 meseca morala da bude odsudno. Ne, mislim, to je baš bilo užasno. Ali mislim, ja nju stavim na leđa, pa je nosim gore na drugi sprat, kuće. Ono čak krompira kad stavite pa premeštaš vamo, ne može ona rukom ništa ni da dohvati. I tad sam se baš osjećala bespomoćna, ne mogu ništa da radim. I još Lara mala i tako da. I kad mi još rekao kao 3 meseca, pa posle oporavak, rekao, majko mi je mila. Fizikalna posle toga, on nikad kraja, da. Dobro je prošlo. Tako da je dobro sam prošla. Dobro je prošlo. Dena, negdje sam pročitala i tvoju izjavu da si kao mala pitala, to se obično i ljudi pitaju kad im se nešto dogodi, zašto baš ja, zašto se meni sve ovo događa, ali jednostavno tada da si kasnije shvatila da ti je Bog upravo dao jedan drugi veliki talent, upravo što si rekla vezano za slikanje. Pa dobro, tad kad sam bila mala, tad sam tako i razmišljala, a sad kad bi mi neko rekao da li bih htjela ruke da imaš, ja bih rekla ne. Mrtvo ladom bih rekla ne, zato što sam već navikla, nekako sebe ne vidim sa rukama sada, jer navikla sam na takav život i sve radim nogama, tako da su mi sad bespotrebne. Da. A da li je tačno da si mamu tada u tom nekom ranom detinjstvu možda pitala zašto te ljudi gledaju i da ti ona rekla da samo treba da podigneš glavu? Da ti je to bio taj motivacion jedan važan trenutak? Jeste, zato što sam tad dolazila uplakana kući, jer bilo je to i ruganje i podsmevanja kad idete iz škole ili kad idete u školu, uvek budu ta deca koja su, mislim, njima je vjerojatno to... Deca ko deca. Ili budu ta neka pitanja ili jednostavno dođu i upiru prstom u tebe. Mislim, kao mala je tako bilo. I zato sam ja tako dolazila uplakana kući i jednostavno sam pitala mamu da mi da njene ruke, naravno što je žena rekla i da jednostavno ne može, mislim, ona bi vrlo rada, ali jednostavno da ne može i ta njena nekako poruka da podignem glavu i da idem samo napred i da gledam samo napred me je motivisala da idem dalje. Mislim, majka je tu bila ključni faktor, ona je tu uvek bila i kao podrška i sve. Mislim, ja kažem, možda da ona nije bila tako, ne bi je bila ovoliki borac. Da, mama kao najveća podrška, takve su mame, jednostavno ništa bez njih, što bi se reklo. Da. Ali posle kasnije u srednjoj školi na fakultetu nisi imali nikakvih problema, tu si pa već... što se tiče fakulteta ne, ali srednje škole, na primjer upis u srednju školu,
tu sam imala problema jer su rekli kao da ne mogu da upišem tu školu jer nemam obe ruke. Eto, to je bio ti neki predrasude odmah na početku, bez obzira što sam ja uradila prijemni super, što sam imala od mogućih 100 bodova, 99 bodova, bila sam bukvalno na listi ispod crte. A koju školu si tada? Srednja umjetnička škola za dizajn Bogdan Šuput u Novom Sadu. Međutim, moja mama je zvala školu da pita zbog čega je to tako, šta se dešava. Pa su oni tako rekli odmah zbog ruku, gde sam ja na kraju i upisala tu školu i završila je redovno, tako da bez problema je na kraju bilo sve. Eto, vidite kako nekad ljudi imaju nekad predrasude. Odmah na početku. Odmah na početku i odmah je to. A ti u principu do sada 15 samostalnih izložbi, više od 1500 radova, mali broj umjetnika koji time može da se pohvali, stvarno. Pa tad sam kao mala baš dosta i slikala i imala sam dosta samostalnih izložbi. Sad trenutno slikam neke nove radove. Nekako mi se sviđa taj pop art stil i sad sam zadala sebi za cilj da naslikam što više radova za izložbu, ali međutim kako ja naslikam rad i kako objavim na društvene mreže, tako se ljudi javljaju da pitaju da kupe sliku, tako da sad napravila sam 2-3 slike koje su pop art i stvarno meni je drago kad ljudi kupe moju sliku i gde ukrašava moja slika zid. Ali, kažem ja baš Marku, rekao, pa ja nikad neću napraviti izložbu. Ja svaki put kad naslikam sliku... Znači, ne smiješ da objaviš ništa na mrežama. Pa je to da ne delimo. Da. Nekako ljudima vjerojatno draže kad objavimo video kako slika neki određeni rad da ga tad kupe, nego posle 2-3 godine. Da. Ali kažu oni kao da ćemo mi za izložbu i to, sad ti trebaš pokupiti. I to. I ovaj sada što slika novog Dobermana, taj već prodat unapred. Unapred, da. A šta si ranije, sad to slikaš, šta si ranije recimo, ali si imala neke, da kažem, faze u slikanju? Pa ranije sam slikala pejzaže i mrtve prirode, ali me to nekako zasitilo zato što nikako nisu tako drečave boje kao sada i to me nekako ispunjava zato što sam ja uvijek vesela, a te boje su onako drečave, vesele, tako da mi to sad više zanimljivo nego tad kad su bili pejzaži i mrtva priroda. Da, znači faktički ne stigneš ni da odslikaš, već slika oda. Da, to je sada tako, nije bilo tako. Da, nije bilo zajedno 5-6 godina, ali nije to bilo tako do pre godinu, dve. To je sad krenulo, da. Počelo. Da li možda zbog te popularnosti koju imate jednostavno na društvenim mrežama, ste svesni toga? Da, 100%. Mislim, zbog YouTube kanala su nam se počeli ljudi javljati već u prethodnih godinu, dve iz inostranstva i onda bez problema izvadimo potrebnu dokumentaciju, oni uplate kako uplate i pošaljemo sliku za, ne znam, Šangaj, gde god da smo slali, sve može. Znači i tako, po inostranstvu su isto prodavane slike. Da. A koju društvenu mrežu faktički najviše volite? Da kažem, ili to nema veze? Pa sve uglavnom volimo. Pa različite. TikTok i Instagram je pretežno neka naša, ima naravno i stranaca, ali više su ljudi sa Balkana ili da kažem sa našeg regiona koji nas prate, većinski deo, dok recimo YouTube kanal koji smo pokrenuli 2023. To je baš buknulo, tamo imamo skoro 3 miliona ovih subscribera i neke imamo jedan video 180 miliona pregleda. O, svaka čast, to nisam čula, stvarno da neko ima, svaka čast. Ogroman broj ljudi je video taj sadržaj. Šta je, ko je taj video, čemu? To ja mislim kad sam ja bila trudna, je tako? Pa i kad je trudna i kad se porodila, nešto smo iseckali, isklopili, objavili, super je prošlo i onda su ljudi počeli iz celog sveta da nas prate. Do tada je bilo više onako da kažem naš region, sad su ljudi iz celog sveta tu. Pa to faktički znači da vi imate, pa ja ne znam onda koliko, vi imate faktički milione pratilaca, kad možemo sad da kažemo. Pa oko nekih, na YouTube-u 2,6 miliona, na TikToku 1,5. Da. Imate oko miliona Instagramu, Facebook, znači to znači... Imam dosta ljudi. Da. Mislim sad i kad negde odemo, na primjer na Tajlandu smo bili u januaru i sad smo sasvim slučajno snimili video neki na aerodromu i ja i Lara kupujemo nešto je bilo kikiriki, nebitno, to smo snimili bukvalno u roku, ja ne znam, to je bilo u roku 15 minuta, ali to je sve bilo spontano zato što smo htjeli nešto da grickamo
I on je samo objavio video, međutim to je baš Krenuli su ljudi sa aerodroma da nam se javljaju, security, pasažka kontrola, Dubaj, Tajland, bukvalno ljudi koji nismo znali pre uopšte. I u Parizu kad smo bili isto nam se javljaju ljudi, je rekao dobro. Tako da nam je drago, mislim. Nama je bila ta ideja da budemo aktivni, da bi nekim, da kažem, normalnim ljudima predstavili kako i osobe s invaliditetom mogu da imaju neki normalan životni stil. I onda se dosta ljudi tu inspirisalo i baš onako jedna super zajednica. Da, to sam i rekla, upravo inspiracija jedna, da. A kada radite, kada birate šta ćete snimati, znači, evo rekla je Dejana, znači inspiracija dođe u trenutku. Jednostavno, retko kada sad montirate da nešto poželite pa se spremate za to, nego nekako spontano to sve ispadne. Spontano uglavnom sve bude, da. Da, Marko? Pa većinom je tako, mislim, nekad imamo zastoj pa ne znamo, pa tražimo neke ideje, pa snimimo neki smiješan video i to isto super prođe, a nekad bude baš ono skroz spontano. Da, ali vam ne smete to kad kažu šta su Dejan i Marko, oni su influenceri, to vam je sasvim sad normalno da imate kao... Pa mislim, influence znači uticaj, je li tako? I ti možeš imati na ljude i pozitivan uticaj, tako ja to gledam, tako da šta? Nije sve negativno, upravo ovo što hoću da kažem, sve ono što vi radite, to je edukativno pre svega. Tako da to je ono što je najvažnije, da se ima taj pozitivan uticaj u javnosti. Ajmo možda i da kažemo kako si dobila nadimak. Ja znam da je to zahvaljujući jednoj mojoj koleginici, je li tako, gostovanju u emisiji? Da, u emisiji Život priča kod Tatjane Vojtehovski. Zato što su tada snimali baš kao neki mali filmić pre emisije i to sve, tako da ona je nazvala tu kao emisiju, tu priču Devojka sa krilima i od tada taj naziv i to sam ja nekako uzela za sebe jer sam se tako stvarno i videla i tako je nastao naziv. Da. I svuda si onda i kasnije stavljala kao negde uz sve te video, tako i imena. Da, mislim sva imena na društvenim mrežama je Devojka sa krilima. Da. Evo, napomenuli ste i da ste bili na Tajlandu, da ste bili u Parizu i često putujete. Koliko zapravo, Marko, ta putovanja oplemenjuju život? Koliko putovanja oplemenjuju život? Mi bi stalo negde putovanja, mi nemamo mira. Da ne idem nigde. Baš mi bude kriza, onako već posle mesec i po nekako to me baš ispunjava i pre nego što sam se počeo zabavljati sa Dejanom, baš sam putovao koliko god sam mogao. U skladu sa zaradama i sa svim, putovao sam stvarno koliko god sam mogao i to mi se isto dopalo kod Dejane što sam naišao na neku osobu koja i želi i može da te prati u svemu, jer to ne može svako. Tako je. I onda s njom stvarno sve može, zipline može, kvad može. Skakanje iz aviona. Nisu svi ljudi takvi. Tako da smo se super pronašli. I skakali ste iz aviona? Da, to je bila moja ideja, zato što sam ja jednostavno htjela i to da doživim. Bilo je super. A pre par godina smo se javili da hoćemo da skačemo, ne sjećam se tačno kome, isto na njen nagovor. Ona je postala luđa nego ja i onda su nas odbili zato što kao nemaju načina kako nju bezbedno da vežu, jer uglavnom ide kako onaj prsluk i sve. Međutim, mislim, mi smo vidjeli video da Nik Vujčić da je on bez ruku i nogu skočio i onda ne može tebe neko da ubedi da ti ne možeš ako je neko to već uradio. I onda smo samo tražili priliku i slučajno su nam se javili, mislim da je Tandem skok Beograd ili tako nešto. I ne da smo rekli da hoćemo, nego bez problema, samo kada recite. Tako da je super iskustvo. Ja sam se više uplašio od nje. Ja nisam, ja bih mogla ponovo. Eto, neka sljedeća prilika već. Da. I gde ste sve putovali? Šta vam je recimo bilo najzanimljivije neko putovanje? Pa sad sve zavisi. Da. Meni je Tajland ostavio najveći utisak. Još smo bili sa Larom i sa prijateljima. Išli smo na bukvalno sve izlete, znači na koje je moglo da se ide, sve smo išli sa Larom, tako da kad se sabere sve plus i minus, kao teško i to i koliko je bilo lepo, meni je to najbolje putovanje. Da. I imate sad neke planove, neke destinacije već u glavi za neki naredni period? Pa mi smo se pre manje od mjesec dana vratili sa Balija, tako da sad nam je cilj možda pred kraj tamo godine Zanzibar. Eto, to bi voljeli. Dodajte neki safari. Sa Larom. Vodit ćemo Laru sigurno.
Bili smo 15 dana na Baliju bez nje, imamo baš dobre babe i super se organizuju. Baka servis. To je najvažnije. Da, ali bilo je previše stvarno, znači 5-6 dana još i nekako 7, ali ovi 15 dana, je baš, od sad je vodimo. Da, Stalno. da. Kakvo interesovanje ima? Ona je još mala do duše, ali kakve interesovanje? Ali vidite da li umetnički tip ili... Pa još uvijek je mala, ali voli ona tipa kad vidi mene da ja slikam, hoću ja malo da slikam, mogu ja malo da slikam, tako slatko dođe i kaže, ja gledao u nas i kao, mogu ja malo slikam, rekao, ajde možeš, ali njoj je interesantno ne sa četkicom, nego da... Bojice neke, ili tako? Ne, nego da uzme boju i da stavlja ruku. Aha. Ja to ne boju, podržavam. on to ne podržava. I rekao, Marko, to je dete, rekao, mora da istraži da vidi šta i kako. I ja onda nju pustim, ona se sva zamaže. Znači, njoj to je valjda toliko interesantno da ona obe šake umulja u tu boju i tako po platno Pa da, mulja. klasično dečije. Pa Apstrakcija. Da. Da. Performans. Nikad se ne zna, možda će se to jednog dana isto prodavati, nemojte Da. da budete sumnjičavi. Ali evo, pomenula si Nika Vujčića i da li ti je i on negde na neki način zajedno s Novakom Đokovićem možda bio neki uzor? Jeste, i kao mala kad sam bila, isto sam dobila jedan CD gde je baš bio njegov dokumentarac i stvarno kad sam videla šta sve on u stvari može, jer rekao, vrati, ja nemam samo obe ruke, rekao, čoveče, onda moram i ja nešto da radim. Tako da me on stvarno motivisao i imala sam tu čast i da ga upoznam. On kada je držao motivacioni govor u Beogradu i u Novom Sadu, ja tad nisam mogla u Beograd da dođem, ali sam bila u Novom Sadu, tako da sam tad imala i priliku da ga upoznam. I imala sam tu čast da mu poklonim jednu svoju sliku gde je bila tema kao Petrovaradin. Petrovaradinska tvrđava. Tako da sam uručila tu sliku i posle godinu dana smo se ponovo videli, nešto privatno, tako da eto, drago mi je što i njega isto znam. Da, divno, zaista. Ja mislim da je on jedna velika isto motivacija Pa u celom inspiracija svetu, isto, inspiracija ljudima, da. Moram da napomenem, pričali smo pre početka snimanja naše emisije, da sam bila zaista fascinirana kada sam videla kako voziš auto i da si položila taj vozački ispit. Iako je tu i bilo polemika na društvenim mrežama, pa kako? Voziš, kako se snalaziš, ali ti teško da voziš? Ja slabo vozim, zato ja i pitam kako je. Nije mi teško, ja volim da vozim i volim da mogu sama da odem, da ne moram Marka da maltretiram i kažem mi, Marko, ja moram negdje da idemo, da li želiš da me odvezeš? Tako da volim stvarno da idemo od tačke A do tačke B, što jednostavno mogu i sama i stvarno mi nije teško. I volim da sedem u taj auto i da držim volan, tako da bez problema. Mislim, ja sam bez problema položila vožnju, ali teorija je bila tu malo začkoljica. 2 puta je pala teorija. 2 puta pala, šta sada? Nije to bitno, bitno je ovo što je najvažnije praktično da je odmah Tako položila. da. A što se tiče društvenih mreža, to kada smo objavili, ja sam položila, mislim, ja razumem ljude, oni jednostavno ne znaju. I tad je bila baš polemika da kako ona može da vozi nogama, ajdemo sad kao svi da vozimo nogama, mislim, ja razumem potpunosti te ljude i drago mi je što je na kraju i objašnjeno zbog čega ja stvari mogu da vozim. Osobe sa invaliditetom, ako već prođu tu lekarsku komisiju i vozački ispit i sve ostalo, one trebaju da voze bezbedno na način koji je njima prilagođen. Da. Znači, onda ne važi za nju to pravilo. Isto kao korisnici invalidskih kolica, oni imaju recimo jednu ruku na volanu, s drugom rukom upravljaju sa gasom i sa kočnicom. Pa komande su Komande za gas i kočnicu su isto ručne. Znači, oni isto drže jednu ruku na volanu, s drugom rukom daju gas i kočnicu. A kod mene je samo da je automatik, mislim. Da. A drugo, vidjeli smo isto momka koji vozi profesionalno drift trke, vozi sa nogama. Isto tako da ponovo, ako neko može, koji je razlog zašto ne? Ali ti je bilo teško da učiš ili ti je bilo to sasvim spontano? Nije mi bilo teško, mislim, ok mi je bilo. Bila je ta jedna situacija kad sam došla da polažem za vožnju, dolazi policajac, kao gledao mene, pa sad ništa mu nije jasno, kao pitao mene kao gde ćeš da se potpišeš prvo i ja rekao pa mogu, kao kako ćeš u stvari da se potpišeš, pa rekao pa nogama. Kažem dobro, ja se potpišem i ja vam sad ponovo seo u auto
I kaže on kao, pa kako ćeš ti sad da voziš? Pa rekao, pa nogama, kako će drugačije? Kaže on, ovo još nisam doživeo u svojoj karijeri. Rekao, sad ćete doživjeti. Tako da je bilo interesantno stvarno. Pa dobro, bitno da si to prebrodila kao jedno još novo iskustvo, što bi se reklo u tom životu. I ono što uvek pitam svoje goste, što moram da pitam i vas, koji je neki vaš recept za srećan život? Evo, možete i ti, Marko, i ti, Dejana. Šta mislite, šta je ono što je najvažnije? Pa za mene je ono raditi ono što misliš da je ispravno i što voliš. Što više. Voliš, da. Što ti ispunjuje. Mislim, mene slikarstvo ispunjava. Ja volim slikarstvo, na primjer, i kad sam tužna ja slikam i kad sam srećna ja slikam, tako da me to ispunjava, ali ono što volite to i radite, mislim. I koliko je bitno da budemo ispunjeni ljubavlju, možda i to. Pa i to bitno porodično okruženje, mislim da je veoma važno. Koga to ispunjava, naravno da treba. Nekoga ne ispunjava i to je okej. Da, ali vas dvoje, mislim, to je ono što je najvažnije. Da. Hvala vam puno što ste došli, što ste bili gosti mog podcasta. Zaista je bilo zadovoljstvo razgovarati sa vama. Hvala na pozivu i nama isto drago. Drago mi je i ne dajte se, morate i dalje onako, imate svoje, da kažem, puteve i imate dosta inspiracije u svom životu i radite ono što volite, to inspiriše i eto, kako što smo rekli, na milione drugih ljudi, to je veoma važno. Hoćemo i nastavit ćemo. Hvala. A onda se mi vidimo kad opet nešto novo osmislite, pa da dođete kod nas. Dođemo ponovno. Da. Uvek ćete biti kod nas rado viđeni gosti. Hvala još jednom, Dejana, hvala Marko. Hvala. Dragi gledalci, hvala i vama što ste bili deo još jednog podcasta Zdrav životni vodič sa Danijelom Davidov-Keser. Videli smo šta sve mogu i naša Dejana i naš Marko i koliko su stvarno prava inspiracija za milione ljudi širom sveta. A naravno i vi budite inspiracija nekoj osobi jer je to nešto najvažnije. Moramo da se podržavamo međusobno, kako bez toga. I budite zdravi, naravno, što je moguće i duhovno i psihički, što se kaže, i fizički. Sve to zajedno čini jednu pravu sreću u životu. Prijetan dan vam želim.